Ovogodišnji Miholjdan za porodicu Banić iz Novog Slankamena obogaćen je jednom lepom devojčicom koja kao najmlađi član porodice proslavlja ovaj veliki praznik. Mama Ana Banić brine da sve bude spremno kako dolikuje svecu i kaže da je ljubav među članovima porodice najvažniji sastojak toga dana. Meni je najvažnije da smo mi svi zajedno skupa, eto ajde, ove godine nismo, ali da budemo srećni, zadovoljni, onda ide i trpeza, jel tako, da bude mir u kući i sloga i ljubav, i to je nešto najvažnije što, ja mislim, svakom čoveku je najpotrebnije. Dok suprug ovaj put Miholjdan obeležava u inostranstvu, brigu oko pripremanja slave u muškom delu posla preuzeo je otac Zoran Nikolić. Kaže, on je veteran, pa će sav posao dobro i odraditi. Mora bude veselo, mora bude veselo kod drugara u Novim Karlovcima smo pekli. I tamo, evo, došao sam sad do njega, oni tamo smo sekli. Da trebali ste prisustvovati, to je ceremonija. To pečenje, to sečenje, to tako. Malo rakijice, malo ovo, malo ono. Lepo. Nije bogat čovek koji ima mnogo, već koji malo potrebuje. Poruke su sveštenika Radoslava Radovanovića iz Srpske pravoslavne crkve u Sremskoj Mitrovici. Sveti Kirijak, otšelnik ili zatvornik, na ikonama se najčešće predstavlja kako stoji na nekom stubu, u nekoj kuli. To u stvari predstavlja njegovo zatvorništvo, odnosno izdvajanje iz sveta. On je bio dobrovoljno se zatvorio u keliju, tu se molio Bogu i sav svoj život celodnevni posvetio molitvi i onda napojen tom duhovnošću je prenosio svojim učenicima. Prema narodnom verovanju, ljudi na Miholjdan ne bi trebalo da obavljaju kućne poslove, čiste, spremaju i slično. Ovo verovanje se uvrežilo u narodu zbog toga što bi trebalo prvo završiti sve poslove napolju koji ne mogu da čekaju zimu i hladnoću. Dozvoljene su sve vrste posla u bašti i dvorištu kako bi se sve pripremilo za zimu.